tako ću se slupati. Miša, bojim se. Ja ide neki motor. Vreme je za promene. Ovo nije politička kampanja, ovo je samo moja kampanja za prolepšavanje i podmlađive. Čim on ima osjećaj da je lepa, to je gotovo. Tad je najlepša na svijetu. Pazi, sutra idem na prvu anticelulit masažu posle 1000 godina, a u četvrtak idem na prvi PRP. To sam ponosna da ti kažem. PRP, to su one plazme. Vidi, ovo je Johnny sve znao, re, Johnny snije. Pa da, ali on to... Dete, kad se uželiš, beb, kazat će ti se samo. Evo, štipka, ako hoćete malo trudnije. Štipke, štipke. Da, ima novo da ti planiraš jedno lijepo putovanje. Da, ja treba da imam Mykonos za par dana. Ja bi jako voljela da odeš. Ja sam vrlo optimistična, ja idem na Mykonos 100%. Ja uopšte ne mogu, ja ne mogu da razmišljam u drugom smjeru, jer ja ako ne odem na Mykonos, znači, to ja više ne znam šta da imam sad. Kaže 36 stepeni sutra, ja mislim, žena se zezla, majke, nisam mislila se zezla, ali žena se nije zezala. Mene je moja sestra danas pozvala da idemo na Ado da vozimo bicikl i s obzirom da sam se spremala na trening, jer su u toku promjene, kao što znate, ja kažem, ajde idemo na Ado, izlazim iz kuće i bukvalno sam mislila da ću da doživim toplotni napad. I moja sestra rekla, ajmo na kafu, pusti trening, ali ne. Idemo da istreniramo, makar se istopile, jer je sada nećemo negdje vjerojatno da idemo na more, ali nema veze, mora da se sredi odel, jer promjene. Parkirale smo bicikle, sele smo malo da se odmorimo i da popijemo kafu, da gledamo u vodu, da se pretvaramo da smo na moru. Crkla sam već, ne toliko zato što sam se mnogo aktivirala, tek ću, već zato što je zaista 40 stepeni u hladu. Ali ovaj vlog se zove Menjam lični opis i s tim u vezi moram i da dovedem svoju liniju do, pa neću da kažem do savršenstva, to je malo pretjerano, ali reći ću da nekog lijepog izgleda, što podrazumeva i trening na 40 plus stepeni dok imam ko da mi čuva bebu, moram da iskoristim to vrijeme, a nisam jutarnji tip i tip koji će ustati u 6 kad je hladno, priznajem. Sve o svemu, mnogo dobro osjeća biti na bajsokljima, što nisam ponela GoPro ili nešto slično da vidite koliko je zabavno. Sestri, ja smo u komentari, sada smo potpuno zaboravili da vozimo bicikl. Ne pamtim kad se zadnji put sela, naravno uigraš sve posle 3 sekunde, ali jako bilo zanimljivo jer sam u početku mislila da će da padnem. I put i staza su fenomenalni, tako da svima preporučujem. Let's go. Ljudi, ovo je tako teško, pokušavam da snijem dok vozim, ali jako sam zmotana. Tako ću se slupati. Miša, bojim se. Ja ide neki motor. Samo da ne udari. I vozim baj s jednom rukom. Da li ću da se srušim, ide mi neko u susret, moram da stavim drugu ruku. Prošao čovjek vozi bajs jednom rukom. Kad se srušim, kad udarim u nekog, bit će veselo. Poslednji put sam bila ovdje 2018. i evo me konačno ponovo. Ako mi izgleda čudno, to je zato što nemam obrve, došla sam da ih sredim i dobijem i jedva čekam, tako da ovo je posljednji put da vidite kako je to izgledalo bez obrva i jedva čekam da ih ponovo imam. Konačno, skoro posle 2 godine, opet su mi savršene obrve. Hvala, Adame, najbolje si. Pričala kako zavu ovdje personu koja se zove Ana Nikolić na Instagramu, je zapratite svi. Za ovdje persona bih ja radila sve i tako sam napravila za danas tumbacije ozbiljne. Ali kada je ono u pitanju, to je sve u znaku detaljno sa 4 lista, pa sam uspjela da sredim te tumbacije i anticelulit masažu koja je danas trebao da bude prva sam prebacila na sutra. A pošto je bio termin koji se preklopio sa mojim finiranjem, uspjela sam i da finiranje otkažem za naredni sat, tako da sve super. A ja danas idem sa njom i u ulazi ću biti snimatelja, dakle da, snimam je ja kako prvi šminkam. Put snimam ovaj generalna proba sad. Sad sam tebi rekla, presla sam da dojim. Vezano za dojenje da mi je buknulo lice sad, da se meni hormoni vraćaju normalno, iako nikad nemam tačkicu. Ovo se stena za drugo mi je haos.
drugo dete kad se uželiš bebu. Kazat će ti se samo kad to bude. Pazi, sutra idem na prvu anticelulit masažu posle 1000 godina. Ćao drugari, danas vas vodim sa mnom na Cellulizi tretman. Tačnije, u pitanju su anticelulit masaži na koje sam krenula i oni rade po licenci, dakle imaju franšizu i rade masaže koje se rade Victoria's Secret supermodelima, jel' tako, Dragana? Jeste. I zanimljivo da se masaže rade samo jednom nedeljno, kako bi tkivo imalo vremena da se oporavi. Svi znate da smo u procesu mršavljenja i mislim da je jako bitno da što i imam adekvatnu fizičku aktivnost i da imam masaže. Posebno nakon mantelesne i svega što sam prošla, jedva sam čekala da krenem na anticelulit masaž. A u četvrtak idem na prvi PRP. To sam ponosna da ti kažem. PRP, to su one plazme. Vampir. Vidi, ovaj Johnny sve zna, vre, Johnny snima. Pa da, ali on to... on će, ovo da... Kaže, znači da ti bude najgledaniji vlog kad će bacila Johnny. Da, ovaj, pa zna. Evo može sad. Ovo su čuda. Ali Judo stvarno... Na, četiri. Da, Judo je stvarno, ovaj... UNICEF proglasio za najkorisniji sport za razvoj. Nešto. Nešto. Neki marketing za Judo školu vozim. Ovaj, najkorisniji sport za razvoj dece. I sva deca koja su onako malo nestašna, Johnny ih dovede u red, Johnny ju daju izveštaj, ocene i ostalo. Sve. Sve sredi. Tako da, Institut za Judo. Ako vas zanima još nešto, pišite dole u komentarima, rado ću vam sve informacije dati. Ne, stvarno, ja baš s uživanjem. Kako mi je teško da pričam o svom poslu, pošto je ona profesija i šminker, sad idemo da se snimimo. U ovoj situaciji uopšte mi nije teško da govorim, zato što mi je stvarno, ne znam, ja kao posmatrač, s obzirom da nam deca i ćerka i sin treniraju, ja sam čudom oduševljena. Koliko ima devojčica, koliko dečaka u proseku? Otprilike, mislim. 60-40%. Da. Sve više ima devojčica. I zato što je tu sjajan taj moment, prvo na koji način se razvija motorika, drugo oni lako, posle već par treninga, shvate šta su sve njihove mogućnosti i šta sve mogu da urade i dobiju odmah samopouzdanje. A judo te uvek vraća na to da treba da se pokloniš, da se zahvališ protivniku, da ne smeš da obuven zgaziš nigde i tako nešto. I non stop držiš taj balans između toga da si nekako ipak... kako se to kaže. Naučiš i za timski rad za budućnost, jer opet radiš u nekom kolegu. Pa dobro, jeste individualni sport, ali ti sve vreme imaš svest o tome da ne možeš da se razvijaš dok nemaš dobrog, kako se to kaže, sparing partnera. I to je, meni se sviđa u tom sportu što ti je cilj da ti je sparing partner sve bolji. Ti ga ne izbegavaš, nego ga tražiš da bi sa njim vežbao. Uči tebe, Johnny Judo, to mene. Ja malo sad u šminke ne pričam. Da. Ajde, Johnny, malo o Aninom radu, ajde da ti čujem. Tvoj tim kakvi, dobro, popravila je. On kad pošalje neku ženu za šminkanje, on na ta žena uvek kaže ovako, bio pravo, odlično radiš ten. Da, ne, posebno za ten. Doktor nauka. Ugibatina. I često kad ne stignemo full šminku, ona kaže dođi bar da ti odradim ten, ostalo ćeš lak. Da, zato što je ten stvarno najvažniji. Najbitniji. Kad je ten lep i da se stavi maskara i sjaj, osjećaj te žene da je lepa. Čim on ima osjećaj da je lepa, to je gotovo. Tad je najlepša na svetu. Ana je tako ima naučila, na primjer, da se korektor stavlja ovim prstićem, jagodicom. Zato ja, na primjer, nije mi važno što ne stižem da radim frizuru. Ja ću da uradim ten i bit ću u sebi pravo. Rešila sam, pošto sam kao prestala dojim, pa ovo zubi nemaju veze sa tim, ali sam, dok je bio karantin, samo smišljala šta ću sve da radim na sebi. I imam ja malo ovako donju vilicu, krivudavo, i rešila sam da nosim one folije. Zubar mi je rekao inače da se u životu mnogo pomeri zubi, da čak i kad ih ispravim, one će posle da nastave da šetaju, to nisam, na primjer, znala. Tebi je manje. I tela sam nešto sa desnima da radim, inače, tela sam da ih secnem gore. Pa su mi rekli da to uradim. Ovo nije ni delić spiska šta je ona sve imala kao ideju. Sva sreća pa će da je... Nije u tom zonu. Elen, da bih kao secnula desne i da mi stavim ti budu zubi veći. Ja čekam da ti ovo slušaš posle dok ti pričaš da ga pričam o tebi za sebe. Čaj da čuješ. Rekli su me da moram da nosim fasete. Ime mi je. Ali,
da bi stavljala fasete moram da brusim svoje zube koji su zdravi i ni ja ni moj zubar nismo za to, tako da je to na stand by-u. I umeđu vremenu meni dok sam još dojela, slušaj sad ovo, izađe mi ovde tačkica koja je trajala 3 meseca i moja zubarka to pratila, uradim snimak i ono kada ti skinem laserom i skine mi i meni to zaraste, prođe i zaraste mi ponovno na isto mesto. Išla sam juče, radila 3D snimak i rekla mi da je to benigni tumor. Da mislim, na hormonskoj bazi od hormona kao. I vidi. Znači, znaš kako je to juče izgledalo? Sve je bilo brown jer je spaljeno. A onako mi dala anesteziju i ovako to skida ono miris mesa da se ispovraćaš. A ja kao sam prošla carski rez i sve, kad mi zubar daje anesteziju, ja odmah krećem ovako crne tačke da vidim. Nisam nikad u životu pala u nesvest, ali mi je najgori moment kad prijem te igle u desne i obavezno moram tražim čašu vode da se povratim. Hajde ti, šta su ti hormoni? Ti me sad nisi slušala, ali nema veze, možda bitni informacija za vlog. Čula. Da. Hajde, gasimo kameru, idemo da radimo. Ja sam vas ovdje izbacio. Hvala, odvezo si nešto. Kako se gasio ono uopšte? Blago reći da me glava zabolala jer 20 minuta tražim parking mesto. Ne znam šta je sa narodom sa ovim parkiranjem. Ali, idem sad da se opustim pod navodnicima, ne vrem baš da ću da se opustim. Ali idem na jedan tretman kojom se mnogo radujem. I taj tretman sam ljudi baš dugo planirala. I konačno vrijeme sređivanja i ulepšavanja. Tako da, idem na PRP. Ulepšavanje. Nisam čula ono čao Stacy. Dobrodošla na ulepšavanje. Ageless Beauty Concept. Izvolim. I ljudi, ja radim PRP. Sada ću da vam ostavim ovakvu kamericu i gledat ćete ceo proces, šta mi to radimo. Bićete danas sa nama. Jer promene, vreme je za promene. Ovo nije politička kampanja, ovo je samo moja kampanja za prolepšavanje i podmlađive. Sve sam ti rekao šta je PRP, znači ima ulogu da stimuliše produkciju kolagena, produkciju elastina, popunjavanje depoa hijaluronske kiseline, čao! Juj, došla sam na PRP. Nada bi se nam još lepša. Izvolite, ja znam da treba nikam, pa sam odmah zala ruku na tim. Ovo ćemo ovdje. Znači, vadi se krv. Tako je. I onda ti to staviš u neku mašinicu. Centrifugira, centrifugu. Jeste, u posebno dizajnirane centrifugi. I onda taj substrat koji dobijemo, aplikujemo Anastasi potkožno i stimulišemo prirodne procese kao što su stvaranje kolagena, stvaranje elastina, dopunjavanje depoa hijaluronske kiseline. Ovo čula sam da je dobro za moju rozacelu. Tako je, za rozacelu, za ublažavanje ožiljaka od akne, za sužavanje pore, za čišćenje lica, za sve procese metaboličke u koži. Tako da krećemo sada. I kažem, vadiš mi krv i onda se malo čeka i odmah. Tako je, da, vadim krv, stavljam u centrifugu. Centrifugiranje ovdje traje samo 2 minuta, zato što je ova 20. Wow, ja sam sad u sve nešto čeka. Ne, ovo je sve nova generacija. Radi klima. Dobro, treba će mi klima kad krenu za jebost. Šta sam malo, nego sam jedan bili rekli da gasim zbog toga što su čistili. Ajmo. Let's go. Majke. To mi nikad nije rekao. Majke mi baš lepa, potentna, baš mi se sviđa. Očistim. I obaram te da se ne uplašiš. Hoću da ti ministrovo celu tu razu celu sad.
ali ti ćeš svakako biti izuzetno crvena, zato što ti je koža svetla. I mnogo realna. Opa, ja sam se šmink. Danas. Sutra kao već ne? Naravno. Ti danas se ne umivaš ništa, ništa, ništa. Posle toga dobijaš jednu karbu masku koja nam stoji ovdje 10 minuta. I to je to. Uradili smo PRP. Izvoskali smo celo lice, zato nam je Stacy ovako malo crvena. A sad ćemo malko hialurona da dodamo još na strateškim mestima da poboljšamo hidrataciju, da nam Stacy bljesne posle svega što se desilo prethodnih godinu dana. Gotove smo, evo samo da vidite kako je lice posle tretmana, manje više svima bude crvenije, ja generalno imam nežnu osjetljivu kožu, ali to će da nestane. Bitno je da je lice prokrvljeno, osveženo, napunjeno hialuronom i jedva čekaj koće da bude sutra, a preko sutra bit će sve bolje. Ali, najvažnija vest za vas je, ljudi, ukoliko se pozovete na mene, imate... 50% popusta ikad nije akcija, što znači da su svi tretmani za vas koji dođete sa hashtagom ili kako god da kažemo Anastasija, imat ćete 50% popusta. Znači na sve tretmane, ljudi, fantastično. A ja uskoro isprobavam i neki nov tretman, da li će to da budu podočnjaci ili nešto drugo, smislit ćemo Milena i ja i puno toga na listi i vidjet ćete vjerojatno naravno u nekom. Ljudi, tretman je završen, bilo je stvarno brzo i uopšte nije toliko strašno, ja sam se više plašila. Nisam dugo ništa radila na licu i zato mi je bilo onako neobično. Ranije sam radila mezoterapije i ovo je vrlo, vrlo slično. I dermapen praktično da nisam ni osjetila, ovih hialuron sam nekako najviše osjetila, ali stvarno je brzo i ništa strašno. I sad uživam u ovoj masci od ulja. Tako? Tako je, s aktivnim ugljem, jeste za detoksikaciju i za umirenje kože, odnosno za ublažavanje crvenila koje je nastalo kao posljedica tretmana. Ili imaš ti nešto da poručiš ko je, na primjer, adekvatan za PRP tretman? Ne postoji starosna granica. Svi pacijenti od 18 godina pa naviše su indikovani za ovu vrstu tretmana, počev od pubertetlija koji imaju problem sa aknama i lica, kožem lica, pa do starijih pacijenata koji imaju pad tonusa, sivo-zelenu boju kože kao posljedica svih mogućih slobodnih radikala iz spoljašnje sredine, pušači i svi oni koji žele da izgledaju sveže i da imaju zdravu kožu lica. A koja je razlika između ovog i mezoterapije? Pa ovo je biološka mezoterapija. Mezoterapija podrazumeva korišćenje koktela koji sadrže različite aktivne supstance koje su proizvedene laboratorijski. A ovde je laboratorija koju koristimo iz sopstvene krvi, odnosno citokini sopstvene krvi koji stimulišu procese u potkožnom tkivu i obezbeđuju regeneraciju. Tako da je očigledna razlika. Jedna je naš produkt, a drugo je produkt laboratorije. I Milena, ja sam pričala o botoksu, ali ja mislim da je ovo bolje da započnete sa ovim, da malo aktivirate kožu, dignete tonus, pa onda ako je neophodno botoks raditi, radi se kasnije posle ovoga. Prvo, jer bi moj savjet. Saglasna sa Stacy. Evo, sada već i nešto taj osjećaj petkanja blagi koji sam imala, znači kao da ništa nismo radile. Što se tiče bola osjećaja, jeli? A jedva čekam da vidim efekt, jer kaže Mirela da će već sutra da se primi. Tako je, Anastasija će već sutra da bude lepša, a za 15 dana blistaće i imaće kožu lica kao da je izašla iz bilo kog hollywoodskog salona, odnosno bilo koje ordinacije koje se bavi lepšavanjem. Wow, jedva čekam, vidimo se. Ćao ljudi, htjela sam da vam snijem uvod u taksiju, ali mi je uvek nekako jako nepretno sa taksista da vlogujem, ne znam zašto i dalje nisam uspela da premostim to. Sve o svemu, evo me u Beladent ordinaciji gdje će doktor Marko da mi pripremi zube za One Smile foliju i ja sam se rešila za tu foliju zato što genetski imam dosta isprepletene zube u donjoj vilici, sad ću da vam pokušam kako to izgleda. I... Dr. Marko procenio da će mi trebati nekih 6 mjeseci
za ispravljanje, iako naravno postoji mogućnost da se kasnije zubi malo iskrive jer se zubi pomjeraju tokom vremena, ali nadamo se da se to neće desiti. I priprema zuba će sada da se uradi, doktor Marko će da vam objasni kako on će to stručnije da uradi od mene. Dakle, da. Sve o svemu rekli su mi da je bezbolno i to je najbitnije. Jeste, tako da nemojte se primijete. Ja sam dobila preporuku od moje drugarice koju sam sinoć zvala da je pitam kako to izgleda. Dakle, potrebno je napraviti prostor u vilici kako bi zubi mogli da se pomeraju. I kako se zove tačna procedura koju radimo? Stripovanje. Stripovanje. Prolazimo sa takvim tračicama između zuba i pravi se blagi prostor i od 0,2 mm. Znači nije struganje ili kako god stripovanje zuba. I na račun toga mi možemo da složimo zube i da poređemo pravila niz. I takođe u gornje delo vilice ćemo staviti nešto što liče na dve plombice, da čisto bolje kao držite... Kao male dravice od kompozita, koje nam služe tu kao retencije, povećavaju sile proteze da mogu bolje da pomiraju zube. Da, ja nisam snimila moj dolazak ovde, ali pošto sam čula da mnogi ljudi postavljaju pitanja kada su folije u pitanju, da li se to dođe na kućnu adresu, da li su folije iste za svakog, ne. Dakle, moj prvi dolazak ovde je podrazumevao uzimanje otiska moje vilice i po tome se specijalno pravi folija za mene. Sada ću malo čuti da pustim doktora da radi. Vam boli i nakon toga to polako popušta i prolazi. I to vam traje prva, druga folija, nakon toga to već prođe sve i ne boli ništa. I sopra dolazi do sredice. I dok folija leva, ona već ide. Samo da se pronađe mesto kako ona leže, i onda to ide lako i bez problema. I bukvalno treba sekund da se ona stavi iskina. To bude jako lako. Da ja sa njom pijem tečnost ili ne? Da, može da se pije bilo šta, ne može samo da se jede. Dobro. Ne bi trebalo da se pije vruća kafa, vruć čaj, vreo čaj, mlako može, ali baš vruće samo ne bi trebalo. I kada se pere isto, kada se četiri sada za zubi, voda koja nije vrela. Ne može da uđe nigde u bolnicu. Pošto smo sad stavili ove bravice, mene zanima, na primjer, kad skinem protezu i kada jedem, to ništa neće da ošteti u voku žusana, u tebe i na sve. To je jako malo i one deluju u ustima kao da su velike, one su jako malo, one su 0,5 mm. I čoškovi su zaobljeni, tu nema šta u suštini da ošteti. To se sada osjeća u ustima. Da, jedino. Da, ali nakon dan, dva, toga više ne osjeća se. Ako se pređe jezikom preko, može da se osjeti da ima tu nešto, ali ništa što će da se smeta ili da bude neprijatno. Dobro. I znači sad radimo stripping, dakle, koji je jako mali i neće da ostavi zub ogoljenim. Taman posle. Znači da se izračunamo napred gde treba i koliko treba. I onda po toj šemi koja je napravljena napred se tačno na određenim mjestima skida određena količina i merimo sa ključićem za merenje strippinga tačno koliko smo skinuli i koliko nam treba još mesta. Ovo radim se jako osobno, odlično. A zanima me da li će moji zubi mali da se svi pomeraka tamo i da to isto napravi neki mali prostor ili samo ovo što ste vi radili? Pa ne pomeramo zube bočno prema nazad. Samo se na račun tih malih prostora pomeraju trojke prema nazad i onda se prednji zubi na račun tog prostora slažu u položaj koji nam treba. Tako da ne, bočni zubi se neće pomerati, minimalno ono što nam treba, ali ne pomeramo sve zube nazad, to bi trebalo previše dugo i previše bi bilo teško i prosto nema potrebe. Kada počnemo da pomeramo bočne zube, onda terapija traje mnogo duže, zbog promene zajedničkih umora zajedničkih da se prilagođava ponovo. Tako da se rade da se to maksimalno, da i ako se pomeraju u gore, moraju i u donje, da zubi moraju da se prate međusobno. A kako je meni noć u škrgućim zubima, pa sam imala jednu protezu, a hoće mi sad meniti to protezu i sprečiti da se zubi gule dalje. Ako se škripi, uvijek mora da se ima nešto na zubima. Kada se uzme otisak, napravi se prvo plan terapije koji izgleda ovako, gde se tačno vidi kako će zubi izgledati na kraju i vidi se svaki korak
šta će se dešavati. I folije se znači menjaju na 2 nedelje kako se menja položaj zuba. Tako je, svaka folija ima malo drugačiji položaj i one polako dovode zube u željeni položaj. I gotovi smo, ja idem kući sa protezom, menjam ih za 2 nedelje. I pričala sam sa doktorom Markom, mislim da sam se rešila super stvar, jer apsolutno treba stopirati trend stavljanja faceta veštačkih zuba. Ukoliko imate prirodne lepe zube, samo treba da izvučete maksimum iz njih. Da. Evo me kod Mare. Mara, si bila u mom vlogu? Si bila u mom vlogu? Nisam. Prvi put. Pa da sam ja krenula... Zamislim želju. Ja sam isto takva. Krenula sam rebranding, tako da je krenulo od vloga 1, krenula sam od 0, to je sad vloga 1. I ljudi, danas me čeka ludilo dan. Prelep, ja se nadam, idemo u vinariju Zvonko Bogdan. Naravno, gde bih započela dan nego ovde, u salonu Belece. I imam folije, Maro malo čudno pričam, ali dobro, ovako iz lajka se ne primećuje. Ništa čudnije od mene. Jel ti isto treba za lokni za ran? Pa, da. Pošto žuriš? Isto mi je vreme treba. Onda lokni. Mara vam je doktor za lokne, moram to da vam kažem, bukvalno, ako tražite doktora za lokne, da će vam trajati dugo. Znači, krenulo je leto i neću se žalim, prelepo je, mnogo volim vrućine i to sve, ali odjednom je ostalo toliko toplo, da zbog malog još ne sam da palim klimu, ja sam noćas bila gola voda, mokra, skroz. I kao, a dobro, biti mi da danas budu lepe lokne, da sutra baš prika. U autu su Staša, Taša i Saša. Ksenija na vadi prostoju. Faktorsku grešku. Pogledajte slavčicu koju sam uzela sad da pumpi. A inače, znate da sam nove specijalne ishrane. Pa kakva specijalna ishrana, ne jede ništa. Evo je cevčine i sokić. U stvari sam dosta gladna i Saša mi dala super ideje da uzmem cjeđenu naranđu na pumpi i ljudi vratili mu život. Meni uvalili da držimo ovo, jel? Priče malo, kaže nam nešto o sebi. O svom detinstvu. O svom detinstvu. O svojim traumom iz detinstva. Lepo su ti naočare, kaže nešto o njima. Hvala, i Fendi naočare. Ukrštiti. Iz Istanbula u koji nećemo ići, ko zna kada ćemo. Sećanja nas lepo služe. Da. Ali evo, obilazimo Srbiju i možemo da vam otkrijemo da nam je posle vinarije Zvonko Bogdan sledeća destinacija u narednim danima Lavandino polje na Fruškoj Gori. Bravo, konačno, me kao baci 5 tedi, ali ne u vlogu, kažu i gledocima. Da. Da konačno slikamo u tom polju Lavanda, to će biti super avantura, jedno čekam. Ja mogu da ponesem neki od mojih 17 aparata. Zamislite, ako budemo imali sreće i ako budemo išli tokom ovog retrogradnog Merkurima, sve bude osušeno. Znači ćemo u nekoj vinariji, kako lava. Da, na kraju. Ja se uopšte ne sekiram gde ćemo mi sići. Na kraju neće biti ništa lavande i bit će neko vince. Ja sam inače predložila da idemo u polje lavandi u Mađarskoj, one su me samo pogledale. Sad, ako imamo... Nek je bliže pod jedan, a pod dva... Neće nas pustiti u Mađarsku, tako da... Ksenija je mislila da hoće... Da, ja sam mislila da hoće sada, kao, ali imate pasoš da odemo do Mađarske, do Lavande, da se slikamo, pa da se vratimo. Optimista. Ksenija, trebamo da skrenemo za kilometar 4. Sve smo testirane, pa ne nosimo maske, ali čim izađem iz kola, ja stavljam masku. Stavljam masku. I ja sam ponela masku. Evo, ja ću... Da pokažem da ne misli ljudi da se zezamo, nije šale, ljudi, čuvajte se. Bićemo na otvorenom. E, sredila sam i slavčicu biti. Događaj u vinariji Zvonko Bogdan je u bašti, piknik među vinogradima, veliko je prostranstvo i svako može da ima svoj prostor, nije unutra i zato smo i krenule, u prirodi smo i sve bolje nego na asfaltu u Beogradu gde je gužva. Inače, dosta smo pričali o koroni, sad usput i naručenje svakako da treba da se puno. Staša, pa i ti voliš vino da piješ. Joj, mnogo volim da se slikam pored ovih sezona od sena. Ja, ajdi tu da stavim. Znači, ovdje ide od korone do sena. Ja volim najviše rozé ovako leti, ali inače Francuzi kažu da rozé je najgore vino. Stvarno? Da, ali generalno ja samo pijem crveno. Inače, ja sam tip osobe koji kad čuje da je nešto zdravo, utripuje da to najviše voli. Tako da ja sam sad jedan samo crni hleb, ja bijeli ne volim, majke mi. Odnosno sad jedem krono hleb koji sam uzme. Stašo, mnogo je zdrav tonus koji je odvratno. Nije zdrav tonus. Antireklama za tonus, ali nije zdrav. Znate, se vodi onaj spor i svašta je bilo. Nego da se ja vratim na priču o vinu. Mogu ja da pijem i bijelo, volim i bijelo. Ali mi ne pija želucu, ima malo gastritis i nekako nekad mi nalegi. Kiselinu ti smara. Ali crno vino uvek dobro.
Ja se stvarno izvinjavam, imam i četvrtog putnika koji se krije pozad mene. Ja sam nju prvo sam je snimila, a ne počasni gost ovog vloga. I samo da kažemo da Staši Andreja čuva mama. Već i vrapci. Da, ne, da danas uživa što malo. Što zbog korone, što zbog toga što je dugačak put do vinarije, 2,5 sata, skoro ima stvarno nisam dala da vodim. Joj, zamisli, on bi poludeo. Kako, pa ti je mnogo mali za žurke, ja da. Sam savremena, ali ima vremena. Sad sam ali vodit ću ovdje. A tebi poznat ovaj put, crna žena. Moja mama je rekla da kada se sa mnom ide, bolje da se gleda u navigaciju nego mene da pitaju, jer sa mnom mogu samo da odu u Albaniju. Hvala na pažnji, gasimo kameru, vidimo se tamo. Pošto smo stigle prve, mogu da vam snimim kako to izgleda dok još kosti nisu došle. Moje omiljeno mesto, vinari. Sad je sunce baš jako. Tamo nam spremaju roštilj. Tu su i vina, naravno. Prelepo. Vera je trebala da bude u mom vlogu sa tavačom, ali nikad nije bila. A ja nisam bila. Ne znam zašto, nešto nije bio dobar snimak. Evo ste sad. Hajde, krećemo. Ovo je ovo, samo mogu dva. Ovo je mali vanzemaljec koji vidite, to vam je Vera. E, to su rada s Dragonom. A ovo do je... Da si dobrica. Da, da si dobrica. Ja nemam njenu tetovažu, jer je moja inspiracija kad su tetovaže u pitanju, ima najbolje tetovaže ikada, snimat ću vam kasnije. Da. Vera, kako je, šta ima? Mogu probati šta će? Apsolutno, nije moj, nego Katarina Filipović. Sam shvatila sve da ga probali i na kraju kod mene legao, jer mi je najbolje sam ovo sam sam ili ne opet. Može da staviš. Ja sam ljudi dobila upravo šešir, tek te vam pokažem. Devojka mi je prišla i rekla da je napravila šešir za mene. Anastasija, Presavsko. Je, ti su nešto obučeni kao da su Toskani i imao taj vibe i to je meni da sam ok. Posledno kad ne možemo da od Toskane, ovo to niko znači da smo malo pogledali negde. Mnogo je lepo. Upravo ću spoliti sa Anastasijom, kaži da mi nešto o sebi, predstavi se kako si, ko si, šta si, kako si, koliko si, tako. Ja sam jako dobro, nosim broj 41. Koliko si vina popila? Ove, vina, recimo 2-3, 2,5. Dođi mamo. Dođi, moramo da te potrećemo. Jedna predivna strudica koja je ovdje ja moram da pomazim ovaj somar u sreću. I ne isam mala predstavlja. Sreću, ja mislim treba štipka, ako hoćete malo trudniti. Štipke, štipke! Pavica, pa se snijemo pored muzike, ali dobro, kao sad ću sam tajti. Nema ti druge. Malo extra work. Absolutno. Postavljamo s devojke. Nima liči. Ja bih volela, ja nikad ništa ne planiram, ništa radim u narednih nedelju dana i planiram ono što radim sutra ili nedelju dana, ali ono što bih volela, ako bih volela biti planirati, ne, volela bih da odem u South of France, malo Monaco i Saint-Tropez, Hrvatska, Crna Gora 31. jul, verovatno, tamo je neki ven, pa vidjet ćemo, ne idemo u razni, baš mi ga ne pati vesti, ali ja sam je malo nervirao situacija i možda avgust bi se to su želje, to nisu planovi. Da, Mikonos, ali lepo to je. Mikonos, šta je još u planu? Ko je tu otprilike? Da, Španije, možda i Vica, ali sve jednako ladano. I mnogo mi se dopada. Mnogo mi se ovo dopada zato što nemam FOMO. Ajde, možda možda malo manje u povratku, vidjet ćemo. Ja sam inače radila mezoterapiju, mogu da poboljšamo dobro. Malo Toskana, malo
Montenegro, malo Ibiza, idemo. Doručak u Rimu, zatim u Rusu, ne, vola bi definitivno Francuska, Hrvatska, ok, Crna Gora, kao ne računa se i event možda Grčka. I to sve do septembra. Možda i Turska, mislim. Velike želje. Keep on dreaming, go, let's go. Ne, ne, pa možda, varite mi čo odim u Francusku. A ima Francusku državljanstvo? Ne, ima Francusku državljanstvo. Otišla ipak, ovaj, nije odišla komercijalno letom, verovatno. Ovaj, ali, i više ima bilo da ćeš u Francusku, ali oni, oni da žive u Francuskoj. Da, oni imaju državljanstvo. Ali mislim da možete se nađe bora. Ja da bih htjela bi zacrtala, sigurno bi otišla i... A možeš da budeš tamo u izolaciji? Ne, u Francuskoj ne. U Hrvatskoj sada da, dve nedelje. Ljudi iz sa putovanjima 2020. Ja sam sa putovanjama isto, sa bićem, sa snoćom, sa svim generalno malo sa sretanjem, sa sretanjem starih prijatelja, dobrih prijatelja. Ćao ljudi, ćao. Behind the scenes izgleda ovako, znači ima perfect spot za fotkanje. A Vera ima super trik za fotke. Čekaj ovako. E, loš, kako se ti noge? A čekaj, ne, meni ne bila senka, možda sam... Izvinjam se. Da se pravimo da sam pijana. To ostavi tako nogu, to mi je deo. Eto, tako se ne vidiš ovaj. Dok sam tipu i Rose, ovo je Mariš, ovo je Kitty. Čekamo Rose. Čekamo Rose. I onda idemo da se slikamo. I da uživamo. Živeli, hvala. A sad živeli. A sad let the magic happen. Gdje god si ti zamislila. Samo iskada nadat ću. Kako mi je dobar kada? Snimi sebe. Ali ti kaži to što si htjela da kažeš. Ali ja ću joj kažem. Ti priča, bit ćemo kao dobro. Slušajte s ušima, pošto sam vam uzela da editujem video vlog za vas. Zato sam malo nepristojna i vas dve, izvinjavam se što sam loše društvo. Ali sve svemu mnogo nam je bilo lepo, stvarno je bilo prelepo, isplatilo se što je ovako dug put. Divno društvo, divno vino, divan pogled. Zaista nam je vjerojatno falilo posle izolacije svega malo tog što ti kažeš chill out momenta. Bukvalno da pijuckamo roze i da gledamo u zelenilo i vinograde, toliko prije ljudi. Sve o svemu imam predivan dan. Strava nam je bilo, ono, sve preporuke imamo za vinariju. Zvuk pogleda, ništa bi moj muž rekao. To bi bilo to za danas. Jordan ima svežu frizuru, ja sam odušena, ljudi, moram da vam snimim jednu kosu. Vidjet ćete posle i kad izađemo koliko je dobra. Na kočeli smo kao. Meni sam malo fucala, ovaj meni na kočeli... Kočel! Meni na kočeli izduo veter. Zorna me prvi pobrinu sa folijama. Toliko je i toplo na polju da kao da smo pustili. Bukvalno. Svaki put kad se snijem sa folijama moram to da naglasim. Očigledno se ja još nisam navikla i treba mi malo vremena. Čekaj da nam namestim kadar. Ajde što ne pamtim kad smo snimale vlog, ne bolje da držimo. Znači ovo će biti najveći shaky deo vloga, ono, 7 puta odavdala. Ali, ajde što ne pamtim kad smo snimale vlog, nego što ne pamtim kad smo se snimale u kolima. Znaš kad? Kad smo išle? Kad smo gasile muziku. Kad smo išle u metropol. Kako metropol? Metropol, kad je to bilo, kad se je nosila u Jovanu haljinu sa šapicama, šta je ono bilo? To je bre Hilton bio. I ovaj, da, počela sam pričam Zorani kako me kreću oni ženski problemi, oni ženski dani i kako sam se nešto toliko ubedačila i bukvalno se danima dogovorim, nikoga se dogovorimo i mali mi je zaspo i to mi je mama i ja kao konačno pustila seriju ne šalite, znate koju? I kao baš se nešto bila bez veze i ona mi piše kao to je to, idemo da se vidimo i odmah me je digla, odmah se našmikala, odmah se osjećam bolje. Malo sam je čekala, moram mi priznat. Dobro, ali ali se nismo... Ali dobra je, kakva ume da bude dobra je, bez najave. Slično boje promjena. Kaže, meni se dopada moj parfum. Što si rekla? Mine, jako je jak. Ali moj parfum na svakom je drugačije miriše, na njoj se više osjeća citrus nego na primjer na meni. Da.
Ja skoro u svakom vlogu pomenem tvoj parfum, sad sam ti malo opisala sa mi. Zato što tražim dobar ugo kao i na kraju sam joj palila brisače, hit. Ljudi, verovali ili ne, nisam bila u konzulatu letnjem, zimskom jesam. Bila ni prošle godine. Ne, zato što sam se tad, ti si bila otvorila to kad sam ja bila u porodilištu, jevat. Tako da... Normalno. I onda je proletelo leto, sve su se viđala nešto kod mene. I što sam još htjela kažem, da, sad treba da ugasim kameru i da ispričam zore, ništa. Ne, da trebaš da ugasim kameru pa da upališ moju kameru, pošto i ja kao snimam neki vlog. Da, ja pašće saksije s neba, Zorana, snimam vlog. Pašće sneg ponovo, u julu fazon, da, ali ja sam sad konačno krenula kao da budem malo redovnija. Da izbacujem vlog kao na dve nedelje što u životu nisam radila, za 10 godina koliko se bavim ovim. I rešila sam da nosim kameru svuda sa sobom i da malo snimite zanimljive momente. Ali pre nego što ugasim moju kameru i upalim tvoju, kaži za moj vlog šta još ima. Šta ima novo? Da. Apsolutno ništa. Toliko je dosadno, svima je dosadno, svi smo presmoreni, nikome se ništa kao ne dešava. Blame po celu. Da, ima novo da ti planiraš jedno lepo putovanje. Da, ja treba da imam Mykonos za par dana. Ja bi jako volala da odeš, ali ja imam neki strah i nisam nešto optimistična. Ne, ja sam vrlo optimistična, ja idem na Mykonos 100%. Ja uopšte ne mogu, ja ne mogu da razmišljam u drugom smeru, jer ja ako ne odem na Mykonos, znači to ja više ne znam šta da imam tamo. Bukvalno. A situacija ne jenjava, a bila sam ubeđena kad krenu ove tropske vrijeme da će kao biti bolje, boga mi. I danas sam ja čula da sad ne uvode vanredno stanje zato što se čuli za septembar. Znači da tako sigurno biti. Do septembra može biti. Ali vidimo se mi na konzulatu, tamo ćemo malo vedrim temom da pričamo, gasim sad kameru. Kad prozivaju kako nama lako ljudi naprane ovaj život, vidim drugaricu, ne stavim da se ispričam s njom. Prvo moja vlog kamera, njena vlog kamera, moj story, njen story. Kao, stigli su nam sokići, da li ćemo stići da ih popijemo dok ih islikamo. Šalim se ja malo, mnogo mi je bilo simpatično, mnogo lepo izgledaju ovi sokići. Nisu koktele ljudi, sokići su. I vidite kako nam je lep pogled. Prelepo je mesto. I ručićemo ovdje stiži klopa. Ja sam zaručila za 5 ljudi, ali ja sam dalje u dijeti. Ali ono što mi se sviđa, kažem, ovo izgleda kao u davna vremena kad smo izlazile na koktele, na naš famozni Apple i Melon Martini nismo lula, sad smo živjeli sa kićem, može? Moram slikavom. Ja inače imam fobiju od buba i sledeći jedan zvora gore ako naš alatno gurne na mene. Ja sam zbog pala na mene 100%. Kad je ustala, znači... I ustala sam da sam inače neko bojem buba, ali nekoga ja se kupio hrabu snađem bubu. Uzem se letu i ubijem i stavim jedno sto zvora na dečišnu stok. Ne da bacu u reku, ali... Ne, buba. Buba spava da sam. Za dlaku, kao ovoliko mi fali, to je to. Ovoliko mi fali. Ruka mi nije jača. Brate, posljednji put kad sam zajedno puštila na Argel duše, ja sad neću, ali ću da ulišem još od tebe. Nakolik je lopar se bez... Ne. Jedan puštila. Lavaš, nego ja sam bila u onoj crnoj kanjini. Roze kanjini, ne znam čega sam bila. Uspomene. Hit. Da, samo prema što ulazi kameru, moram kažem, divna je devojka nam sada prišla i mnogo je lepo tako, inače ima jednu 30-a godina, što nije, da kažem, mlada. Tako da baš sa dušim i prije stare devojke, nemojte uopšte se stidite, slobodno priđite, javite se i pozorite nas kada vidite. Stigla je klopa. Ovako, biber nam ne treba. Ti treba biber? Ne, aj domaćice. Ko nam ostavi? Bik je naručio klopu, uš ovo dobro izgleda. A ja ne sam. Aha. Da, znači ovo je biber veliki, ali ne treba. Ne treba nam i mali. Da. To tako izgleda kad bik naruči. Ludi, ovo. I sad ja bih uzeo ovaj tanjer isto, pa kad se ramo dolaži salat. Može. Nateraćeš me na greh. Hvala puno. Odlažemo fazon